Gospodo Stojković, pre skoro nedelju danas smo pričali za štampano izdanje Novog magazina i prvo pitanje je bilo, tad je bilo još relativno sveže, privođenje vas i još petoro vaših koleginice i kolega zbog ispisivanja grafita ispred Skupštine Stop nasilju. Znamo šta je bilo tamo, opušteni ste, je li stiglo nešto, zašto se teretite? Još uvek nije ništa stiglo. Evo, ja iščekujem željno da vidim tu prijavu. Kao što sam već i rekla, dakle, vratili smo se na komunalni prekršaj. Naš advokat će danas poslati tužbu i zbog privođenja koje nije bilo osnovano i zbog prekršaja samih policajaca koji su se ponašali bahato. Dakle, to će se sve desiti danas. Prekršajna prijava, odnosno kakva god prijava, ja sad i ne znam advokatski i pravno kako će biti formulisano, ali će biti tuženi. I na tome za sada sve stoji. Vidjet ćemo kako će se stvari dalje odvijati. U nedelji između naša dva razgovora desili su se protesti u 29 gradova. Jeste. Prvi put u Beogradu dva dana zaredom, jednom blokada, sporom vožnjom, u subotu šetnje do Pinka, pa evo, imali ste jedan dan da sumirate utiske od prethodne nedelje i kako biste ocenili? Protesti nastavljaju da žive i to su vrlo živahni i veliki, bez obzira na letnje vreme, bez obzira na odmore. Vidite da svako ko je u Beogradu i ko je i dalje u svom mestu prebivališta izlazi na proteste. Protesti su se proširili. Puno ljudi zna danas za proteste. Procena crte je preko 90% ljudi je upoznato s protestima i to je glavni rezultat. Dakle, ako vam prolaze protesti ispod prozora, bez obzira što nemate SBB i nemate kanale na kojima možete nešto čujete o tome, vidjet ćete ih uživo. I to je jako, jako važna stvar i preko leta ćemo raditi upravo na tome da svako u Srbiji zna šta su zahtevi protesta i da razumeju zašto su to organizovani protesti po celoj Srbiji, zašto to uopšte radimo. I jako je važno takođe da i glasači Srpske napredne stranke podržavaju, bar 20% po našim procenama podržava zahteve protesta. Izuzetno su to bitni elementi, upravo iz razloga što se Aleksandar Vučićeva vlast trudi da građane drži u mraku, da ne budu informisani, da ne znaju šta se dešava u Srbiji. Na ovaj način, ako nemamo medije, imamo druge načine da prenosimo ove poruke. Pa dobro, virtualno vreme. Virtualno vreme, čak su i grafiti način da se poruke prenesu, pošto nemamo druge načine. Vi, to smo već konstatovali, spadate u takozvanu tvrđu struju među organizatorima, to se kaže tehničkim. Rekli si inače utisku nedelju gospodin Lazović da ni 10% arsenala mogućnosti za građansku neposlušnost nije iskorišćeno, pa šta možemo očekivati? Dakle, blokade će se nastaviti sigurno preko leta na različitim mestima. Imamo razne opcije i varijante gde ćemo praviti blokade. S obzirom na letnje vreme, za blokade vam nije potreban ogroman broj ljudi, kao za šetnje, da bi to ostavilo taj impozantni efekat. Imamo naravno i različite druge vidove građanske neposlušnosti koje ćemo takođe upotrebiti. Za neke još nije došlo vreme, ali za blokade svakako preko leta možemo da ih organizujemo. Vidjet ćete tek, dakle, i tokom leta šta će sve biti blokirano, a od jeseni svakako i drugi vidovi građanske neposlušnosti. Svi žele da učestvuju u tome, građani o tome govore i to zaista neće stati. Jer ovako kako je počelo, kada se probudila sva ta energija, bunt koji je bio neminovan posle decenije zlostavljanja i nasilja različitih vrsta, ovo ne može da stane, prešli smo onaj threshold ili taj prag trpeljivosti građana
i ovo je sada nepovratna jedna situacija. Vi ste već sa svojim studentima i studentima Beogradskog univerziteta imali istoriju protesta, pa kako vam se čini sad uključivanje studenta, jer su glasniji, čini mi se, nego ikada od 90-ih? To je jedna velika stvar. To je zaista jako bitno da mi imamo energiju i među studentima i među mladima, za koje smo obično govorili, čekaju da završe fakultet i da onda odu. Ipak dosta mladih želi ovde da ostane i dosta mladih se brine o budućnosti u ovoj zemlji, u svojoj zemlji. Svako razume da kad ode negde, bit će stranac i to je sve u redu, svi su spremni na to. Jako puno njih želi i ovde da živi i da stvori neki lep život u Srbiji. I to je taj broj studenata koji su se sada pobunili, bit će ih još više. Od jeseni očekujemo i njihovu snagu da se u punom sjaju pojavi. Akademska zajednica za sada je suzdržana, iako postoje potpisi, postoji podrška, prilično jasna, ali neko veće angažovanje se očekuje takođe od jeseni. Dobro, moram da se prisetimo, posle prva dva protesta bilo je prebrojavanje. Koliko ljudi u glavu, kako to vole da kažu, u vlasti, pa je prestalo, pa je sad opet bilo prebrojavanja. Kako uopšte komentarišete tu potrebu da se prebrojava očigledno velika kolona ljudi? Pa to je neka strategija koju i oni menjaju, izgleda, iz nedelje u nedelju. Osnovno, inače za Vučićevu vlast, jeste ignorisanje protesta. I to gledamo već godinama unazad kako koji protest se pojavljivao. To je ignorisanje. Naučio je od Miloševića da kordoni policije samo iritiraju građane i njih je sve više. Do sada mu je polazilo za rukom da ignorisanjem prosto pusti da protesti sami odumru, jer nema nikakvog ispunjenja zahteva, nema neke očigledne represije prema ljudima koji se pojave na ulici, osim nekih prekršajnih prijava koje se nakon par meseci pojave. Dakle, to mu je polazilo za rukom. Ovo je sada, međutim, situacija koja nikako da splasne, i on ne zna kako sa tim da se izbori. Dakle, bilo je situacija kada je počeo da prebrojava, to je bio početak, onda je video da se broj ljudi ne smanjuje, tada je počeo ponovo da maksimalno ignoriše ovu stvar. Pink ga je dosta razljutio, zato sada ponovo započinje i brojanje. Neko njegovo intenziviranje odnosa prema protestima, pored ovog načelnog ignorisanja, jeste da povremeno prebrojava i to je negde za sada njegov pokušaj da intenzivira svoj negativni odnos prema protestima. Za sve to vreme, dok ignoriše proteste, targetira ljude. To smo evo gledali nedeljama, tako je bilo i ranije. To su glumci, različite javne ličnosti, profesori univerziteta, studenti. Dakle, targetiranjem on pokušava da zastraši pojedince i da se drugi ne usude da puste svoj glas u javnost. Međutim, ni to ne prolazi. Tako da on još uvek pronalazi svoju strategiju kako će se odupre ovom građanskom buntu. Menja je povremeno, ali i dalje ne koristi onu maksimalnu represiju koju će verovatno jednom i da iskoristi. Kad se nabrajaju uspesi i neuspesi, stalno se pominje samo ostavka ministra prosvete Branka Ružića, novog ministra još nemamo. Međutim, postoje i analitičari, ljudi koji misle da je tekuća, već skoro dva meseca, sednica Skupštine koja je zakazana na pritisak i nastavljena na pritisak opozicije, zapravo jedan od značajnih pokazatelja karaktera vlasti. Da, njima treba pozornica da se oni pokažu i da targetiraju ljude i da poslanike izvređaju i to je njihova pozornica. Zato oni vole u principu
Skupštine, mada kako predugo traje, to čini mi se malo oštećuje i opoziciju i to je takođe jedan deo ove strategije. Sada će uvesti i novu tačku, a to je rasprava o Basti, o ministru Bastri. Basti, u stvari. Dakle, to će biti jedno davljenje i građana i opozicije, ali ipak i to ne prolazi. Dakle, svi su pokušaji da se što više energije ovde istroši. Što se tiče Skupštine, tu ima i dobrih elemenata. Evo i pričali smo ranije, čuje se mnogo toga što se nije ranije čulo i nije moglo u medijskom mraku da se čuje. To su i Jovanjica, i dva minuta naplatne rampe Doljevac, i inspektori koji su, nad kojima se takođe vrši represija. Razne situacije se ovde prosto iznose, što je jako dobra stvar. Iako preko ovog različitog blaćenja, preko toga što se isključuju mikrofoni poslanicima opozicije, ne može da se odgovori adekvatno na optužbe i na laži koje iznosi i premijerka Ana Brnabić i drugi ministri, ali svejedno neke informacije se ipak tu čuju. Tako da razne su tu gibanja i što se tiče institucionalnog delovanja vlasti kroz Skupštinu, mada teško da Skupštinu možemo nazvati institucijom u ovom trenutku, i preko ovog ignorisanja protesta, i preko targetiranja ljudi. To su sve neki elementi kojima vlast pokušava se snađe, i ako se ne snalazi, ne ide joj baš najbolje u ovom trenutku. I još samo, da li očekujete izbore i kada? Izbora neće biti do kraja ove godine, bar po mom mišljenju, jedino ukoliko se nešto zaista nepredviđeno desi. Iz prostog razloga što Aleksandar Vučić nije uspeo da oformi taj svoj pokret, nije uspeo da objasni svojim biračima šta taj pokret znači. Koliko mi imamo iz istraživanja podatke, njegovi birači mnogo manje znaju o tom pokretu od ovih građanskih orijentisanih birača. Mi smo bolje upoznati sa namerama i sa strukturom budućem nego što su to njegovi birači. Jako ih je zbunila njegova ostavka na čelo SNS-a i sad je on u stvari u problemu kako da artikuliše sve ovo što je imao plan da uradi. I zbog toga ja mislim da ne može da stigne da sve to odradi do kraja godine. Čini nam se u većinskoj mišljenje da to neće ni uspeti i da će proleće biti to koje će označiti predizborne kampanje koje on takođe obožava, izbore takođe. Ono na čemu ćemo insistirati to je razdvajanje izbora. Ne znam koliko ćemo uspeti u tome, ali zaista mi u poslednje vreme govorimo da je on gotov, bez obzira na izborne uslove koje će nametnuti, odnosno ovakve kakvi jesu, ali učinit ćemo sve da ga pobedimo i pod ovim njegovim izbornim uslovima, pred njegovom tom arhitekturom izbora koja je sve samo ne fer i ne slobodna. Hvala najljepše. Hvala vama.